Ono što je jako bitno jeste da shvatimo svi koliko je običan beli rafinisani šećer nezdrav i svako od nas, bilo da ima neki problem zdravstven ili nema, bi svakako u ishranu trebalo da uvede neke alternative za beli šećer. Prva alternativa koja se javi je žuti šećer. Žuti šećer je nešto manje obrađen u odnosu na beli šećer, međutim i on je ipak u izvesnoj meri obrađen tako da se ne može smatrati baš zdravim šećerom. Ono što je zdravije od žutog šećera je svakako smeđi šećer, odnosno šećer od trske, i to su upravo ove dve vrste ovde o kojima sam pričala. Osim toga, vi u zdravim hranama možete naći i brojne druge zamene za šećer. Pre svega imamo med koji je potpuno prirodan, naravno različitih alternativa tu postoji, od suncokretovog, livatskog, bagremovog i tako dalje. Dolazimo do kokosovog šećera, on se pravi od kokosovog cveta i ovo je u principu jedna organska varijanta, ona je jako bogata nutritijentima, ima takođe, sadrži gvožđe i kalcijum i sve one stvari koje su neophodne našem organizmu. Osim toga, jako ima nizak glikemijski indeks, što znači da mogu da ga koriste čak i dijabetičari. Osim ovoga postoji i stevija. Stevija je biljka koja je prirodno slatka i samim tim se koristi kao zaslađivač i mogu da je koriste dijabetičari. Čak postoje u zdravim hranama i brojni keksići koji su zaslađeni stevijom umesto šećerom kako bi mogli da ih koriste i dijabetičari. Od ostalih varijanti imamo javorov sirup, on je poznat recimo i dolazi iz Kanade i koristi se kod onih američkih palačinki, preliva se preko toga. Malteks, odnosno ječmeni slad koji se pravi od ječma, i postoji takođe i sirup od agave koji se koristi takođe u zdravoj ishrani kao alternativa običnom belom šećeru. Tako da sad više nema izgovora, ne morate jesti beli šećer rafinisani, možete preći na neko od ovih zdravijih varijanti.